Dobrodošli u moj novi video na mom kanalu. U današnjem videu ćemo uzeti ovaj klin iz upaljača, staviti ovu pritisnut malo da napravimo ovu pjenu od njega, staviti u ruku i probati zapaliti da vidimo kakva će biti reakcija. Uzimam klin, stavljam. Evo, odlično. Probat to nekako snimiti ako mogne. Strašno je nezgodno. Malo prije sam probao, to je to. Sad ćemo opet. Odlično. Uzimamo. To je to. Vidimo se u idućem klipu.